Meni je drago što je istok jači od zapada u duhovnoj sferi. Da, to dalje ima smo mnogo tu otišli. znači, mislim da će biti zapad materialistički pristup zapada zaustavljen vrlo brzo jer dolaze na nove bedeme, dolaze na granicu Kine, Indije, Rusije. To je još zanimljivije znači pitanje o kome ćemo možda razgovarati. Dobro večer, izvolite. Dobro večer, ja sam Ružica Ilanić. Kažite, Ružice. Starija osoba, pozdravljam mnogo, beskrajno mnogo i vas, Babiću, i vašeg gosta. I jako me interesuje ova problematika, pa bih želela da čujem ime gospodina, je li to Radišić? Radišić, jeste. Radišić. Radišić Svetozar. Da, i kako bih ja došla do te... tih knjiga njega. Evo neka vam on kaže da, sad. Direktno neka vam upravo kaže. Upravo smo se to dogovarali da kažemo u toku emisije. Znači, najbolje je na mobilni telefon 062-448-964. Da li treba da ponovim? Jeste zapisali? Svako doba zabeležili smo. Odlično. Mi imaćemo ga i mi ovde na televiziji, pa eto, ovi drugi koji nisu stigli zabeleža, interesuju ih, mi ćemo im rado uputiti, uputit ćemo ih na Svetozara. Jeste još nešto, gospođa Ivani, htjeli da kažete? Ne, hvala lepo, veliko hvala. Samo mi kažete kakav je utisak. Presrećna sam što sam uhvatila eto ovu emisiju. Hvala vam u svakom slučaju. Prijatno, doviđenja. I vama doviđenja, prijatno. Eto, ja sam samo hteo malo da osetimo, prosto sam se uplašio da ste vi ovako svojom snagom, svojim fizičkim delovanjem, a i onim nevidljivim, rekao, učinili nešto da... Nešto da magijsko. Da, magijsko, magijsko i okultno da nam onemogućite ove telefonske frekvencije, ali dobre. Proverili smo, one su u funkciji, rade, i evo sad bi do sutra verovatno telefon naš zvonio, ali evo približavamo se i skoro drugom satu. Dobroveče, izvolite. Halo? Čujemo se, izvolite. Nisam se od početka uključila u emisiju, jako mi je žao, a želela bi da vas pitam kada će biti repriza. Evo, mi smo emisiju snimali i sad ja mogu da vam obećam da će repriza biti, evo, za kad ste vi voljni i kad ste slobodni da gledate, gospođo? Pa... Jel može u sredu? Može. Eto, u sredu ili četvrtak? Znači, ako u sredu budemo imali drugog gosta, to je redovni termin otvorenog studija, onda ćemo u četvrtak reprizirati u istom terminu od 8:15 uveče. Ne, hvala, i mnogo mi je drago, i takvih emisija bi trebalo da bude mnogo više. Pa eto, mi se trudimo koliko možemo. Da narod shvati i obuči se malo da baš ne mogu sa nama tako komandovati kako misle. Upravo ste, gospođo, slažem se sa vama. Najlepše prijatno. I vama... Doviđenja, prijatno, eto, delimo mišljenje sa gospođom, očigledno da će ja imati profit od ove emisije. Pa, kako je krenulo... Samo da vam kažem, isto, mnogo smo jači nego što smo svesni. Mislim, iako neko govorimo o našem narodu, a mislim i na mnoge druge narode, jer, pazite, na planeti je 35 naroda ovako izolovano kao što je naš narod. Mi uvek mislimo da smo mi, da je naša koža onako na šiljku i tako se osjećamo. Znači, veliki brat, 35 naroda je na planeti izolovano i procedura je uvek ista. Prvo ide ekonomska blokada, zatim se napada tehnološki, informaciono, psihološki, kulturološki, pa u poslednje vreme čak i sportski, dakle, sve su to vrste rata i komponente rata. Ja sam hteo još da primetim, kad smo govorili ono o nacionalizmu, pogotovo je taj srpski nacionalizam osuđivan i on je bio ovako kritikovan i zbog njega su i centralni i republički komiteti zasedali i pisma Tito pisao i tako dalje. To je samo dokaz da su nas vodili anti-Srbi, jer da vam iskreno kažem, Srbija posebno nije imala odavno prosrpsku vlast. Znači, da je vode Srbi,
Srbija ima problem čak da kako, ne može... Kako? Sve su Srbi na vlasti. Drugo je biti samo... zašto to govorim? Da. Evo. Pa kad ste videli u Podgorici, recimo, čoveka iz Srbije da je predsjednik bio, da je vodio neku visoku firmu. Čak ni u Crnoj Gori, koja je potpuno, evo poslednje je otišla od nas. Mi imamo, naš narod je zanimljiv za istraživanje, zato što je toliko široko grud, da je ta širina njegova njega koštala sudbine i ovoga nestanka. Sve ste lepo u najkraće rekli. To je tačno tako i verovatno i ovaj poslednji gledalac večeras koji je sa nama deli mišljenje. Dobroveče. Halo. Halo. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Ovde Latinović Milkan. Kaste Milkane. Pozdravljam vašeg govornika. Tako je. Poznamo se. Ja bih zamolio samo jedno pitanje. Može. Šta je o Kosovu? Šta mislimo? Je li možete neku reč reći? Eto, za Milkana o Kosovu na kraju emisije. Je to ovako vam... biser, je li to mu dođe kao tačka na i... Pa to je najaktuelnije sad. Jeste, upravo. Pa nije... Kosovo je naša sudbina, ono liči na nas. Znači, mi imamo problem sa svojim dušom i pošto on zaista deluje kao naša duša, to je kao kad vam neko otkida ono što vam je najvažnije, što vas čini time što jeste, znači naše svetinje su tamo, odande smo potekli i imamo utisak da nam neko čupa dušu, a pritom imamo utisak da smo jako loše postupali prema njemu kroz celu istoriju. Mislim da smo sebe doveli dotle, naravno ne ova generacija, to se ne može optužiti niko u ovom vremenu u kome živi zato, ali i mi smo saučesnici delom u tome što se događa sa Kosovom. Ja očekujem da će za prvu ruku da Kosovo bude onako kako odluče velike sile i veliki brat. Da. Znači da će veliki brat to urediti po svome. Ali to ne znači da to je kraj priče. Ako išta mogu da pohvalim sadašnju vlast, je to da se bori da nigde ne verifikuje da je Kosovo... Pristanak. Da. Ne pristaje. Da, pristanak na to da Kosovo bilo kad bude izvan teritorije Srbije, jer bi to bilo kraj Kosova i Metohije. Znači, mi ćemo ga imati sve dok ga budemo imali u srcu, sve dok budemo, bez obzira kako to izgledalo, da li će naš narod morati u nekom periodu i da napusti ili deo naroda ili bilo što, to ništa nije važno za istoriju, znači ništa nije važno za ono što će se događati. Važno je da mi shvatimo da je Kosovo naše, da ga nikad ne ispustimo, da ono bude u našoj istoriji zapisano kao naše, da deca uče da je Kosovo i Metohija, da su naši, da učimo istinu o Kosovo i Metohiju, na koji način je nestajalo iz naših ruku, kako su nam ga oteli, ko ga je oteo, i kad to deca budu učila i buduće pokolenja, onda će kad tad Kosovo ponovo da bude naše. A zato postoji samo jedan uslov. On izgleda istovremeno jednostavno, a izgleda i strašno. A to je da mi moramo da ojačamo. Znači, da bismo imali pravo biološko i bilo kakvo pravo na Kosovo i Metohiju, mi ne smemo da budemo narod koji nestaje, nego moramo da budemo narod koji nastaje. Što znači, mi moramo da budemo iz dana u dan sve jači. Da bismo bili sve jači, mi moramo učiti svoju decu, znači od dojke, majčine, preko vrtića i svih školskih sistema, kako se vraća Kosovo i Metohija na ono mesto gde pripada, i mislim da mi to možemo da uradimo s tim da promenimo odnos prema sadašnjem školskom sistemu, da ne usvajamo tuđe
školske sisteme, da nas ne uče drugi šta je naša istorija, da nas ne uče drugi ko smo, šta smo, nego mi zaista da govorimo istinu. Da, ja kada sam govorio o istini, mislio sam na to. Mi moramo da učimo istinu. A istina je svemoćna. Ona u religiji ima nivo Boga. Ona je, znači, svemoćna. Tako je. I mi ćemo sa istinom uspeti da vratimo Kosovo i Metohiju kad tad tamo gde ono pripada. To znači u srpsko naručje. E, i ovu emisiju, poštovani gledalci, da završimo sa jednom porukom koja je interesantna, ispisana je ovde na zadnjoj strani knjige Nestanak velikog brata 2012. Je li tako? Dobro sam rekao. I da završimo sa nešto izmenjenom sadržinom, zapravo poruka je ista. Ova emisija preznojavala je naše gledaoce surovošću istine i osvežavali ih istovremeno ubeđenjem da su promene neizbežne. A promene su zaista neizbežne i mi se nadamo da će naš gost i naš sugrađanin zapravo uskoro ponovo dolaziti roditeljima ovde u posetu i da ćemo mi iskoristiti ovako njegovo vreme koje je trebalo posvetiti roditeljima, da ga dovedemo i da nam dalje ovako serioznije izloži ono što nismo stigli večeras ni da pomenemo. I slažete sve to za? Slažete se, naravno. Hvala, doviđenja. I hvala na pozivu i bit ću uvek rado ovde. Drago mi je da će tako biti, jer ne moramo da zakazujemo posebno ni sale i ni termine. Dakle, telefon je tu, Svetozar je tu, sve ono što on govori je zaista toliko snažno i toliko me i mene večeras preznojavalo da sam sa nekom zebnjom završavam ovu emisiju, ali nadam se da ćemo sve ono što nam je ostalo nerazjašnjeno dakle u sledećoj emisiji, u sledećem obraćanju uspeti da nekako dokučimo. Svi oni, znači, koje interesuje ove knjige i ove najnovije i prethodne, koje su takođe zanimljive, ja sam ih pročitao i verujte mi, ostao sam onako bez daha i bez, ni o čemu više nisam razmišljao, bio sam pod utiskom dubokim. Dakle, taj telefon 062 bit će u našoj redakciji ovde u televiziji, pa ćete lako moći da ih naručite. Nije to nikakva promocija knjiga, ali čisto eto da pomognemo našem Vrščaninu i nama zapravo da na najkraćim putem stignemo do ovih knjiga koje su postale hit i bestseller. Hvala vam još jednom, hvala Svetozaru, hvala njegovoj porodici što eto odvojila, što smo ga odvojili 2 sata, ali mislim da nije bilo ovako zgoreg i da ste čuli ono što retko možete inače da čujete. Njegove predavanja traju 2-3 sata, naravno jedna televizija to nije prenosila u kompletnom izdanju. Hvala vam još jednom, evo nešto kasne Vršačke varoške vesti s razlogom, naravno pogledajte i njih i pratite naš večerašnji program. Za noć vam pripremamo ono što niko nema, dakle pesme i razonodu. Šta da vam kažem, hvala što ste učestvovali, onima koji su se javljali, nismo dugo držali otvoren telefon, u svakom slučaju mi smo tu radi vas. Prijatno i doviđenje. Kada dolazite vi iz Beograda, iz Vlade, obično dođete nekim povodom, dođete u neku ustanovu, obiđete, odradite posao, preskonferencija i odete.
Kad ste vi jedan put da dođete u Vršac ovako, možete da dođete u Vršac. Dobro, hajde.